dobro. Ispalo ti jedno sok. Kukare. To je. A su ti ove dilanje? Aha. Nijem ja to što parfum nisam dobila. Nema više parfema, imam još malo. Aj, ustani, lakše će ti biti, pa ćeš ga oprati. Ispalo ti jedno sok. Kukare. Aj, ustani, bolje pa. Ne, moj. To je. A su ti ove dilanje? Pa zato čuli su. Baš mi je drago što vam je poslao Dijan. I meni. I drago mi je što neću morati više trošim pare kod Dijan, nego će...